Zdravo svima i dobrodošli u Circle U podcast Prilike za mobilnost. Ja sam Silvija, danas ću biti vaš voditelj, a moja sagovornica bit će Katja Petrović, studentkinja doktorskih studija Medicinskog fakulteta u Beogradu. Katja, dobrodošla. Bolje te našla. Katja, ti si danas sa nama da bismo razgovarali o kratkim oblicima mobilnosti u okviru Circle U-a. Tako je. Pa pre nego što počnemo, možete nam reći nešto više o sebi i kako si uopšte došla na ideju da se prijaviš za neku Circle U aktivnost. Pa kao što si već rekla, ja sam studentkinja doktorskih studija Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu i po profesiji sam lekar. Osim što sam studentkinja doktorskih studija, ja sam i stalno zaposlena u Univerzitetskom kliničkom centru Srbije, tako da radim taj klinički deo posla. Međutim, tokom studija uvek me je interesovala nauka, generalno i pisanje naučnih radova i uopšte cela ta sfera. I zbog toga sam se odlučila da upišem doktorske studije. Nekako se prirodno postavila situacija da ih upišem na mom fakultetu, jer prosto nastavila sam nastavila sam karijeru u tom smeru. Ali sam ubrzo shvatila da medicina takva kakva jeste i to stalno sužavanje sfere interesovanja možda i nije tako sjajno. I to mi je zapravo pomoglo da shvatim prvi semestar doktorskih studija koji je opšti, koji je zajednički za sve module na našem fakultetu, gde su neki predmeti, pa baš u tom smislu opšti, metodologija naučno-istraživačkog rada, etika i slično. I u tom nekom sličnom periodu sam i videla poziv za prijavu na letnju školu Circle U, koja je bila na univerzitetu u Louvain-la-Neuve u Belgiji i ticala se globalnog zdravlja. Taj poziv je bio na stranici mog fakulteta, tako sam videla, tako sam saznala za to i tako sam i odlučila da se prijavim. Dobro, samo bih voljela da nam malo više objasniš zašto si odabrala baš ovaj program i šta si očekivala od samog programa i od same letnje škole? Pa, kako se ja bavim medicinom, zapravo na stranici mog fakulteta je samo ta letnja škola i bila postavljena, jer prosto ticala se globalnog zdravlja. Druge dve letnje škole koje su se održavale prošlog leta, čini mi se, jedna se ticala politike, demografija, treća sad nisam već ni sigurna tačno čega, možda nekih klimatskih promena, mislim da je tako nešto. A ovo je bilo nešto što čini mi se da je naš fakultet smatrao da može da ima veze sa onim čime se mi bavimo. Tako da je to je jedino što se nalazilo na sajtu mog fakulteta, ali i pored toga je, da kažem, tema sa kojom sam mogla da se povežem. Iako globalno zdravlje negde naravno nije uska sfera mog interesovanja, ipak mislim da je to tema za sve nas, nevezano da li smo u medicini ili ne, i da prosto toliko jedna interdisciplinarna oblast da svako može da nađe neko svoje parče u tome, da nešto što će ga zainteresovati i nešto čime će doprineti. Kako je izgledao sam proces prijave na letnju školu? Kako si dobila potvrdu da si primljena, da ćeš ići na letnju školu? Možeš malo više da nam daš, da nam oslikaš to? Pa, znači, taj poziv sam ja videla prvo na stranici svog fakulteta, a onda je odatle link usmeravao zapravo na Circle U stranicu i tu je bio mail za prijavu. Od dokumenta koji su bili potrebni inicijalno, mislim da je bila fotokopija diplome, uverenje da si student doktorskih studija, neki njihov obrazac prijave gde je trebalo uneti neke osnovne informacije o sebi i pored toga motivaciono pismo. Znači, to je sve bilo u tom obrazcu koji su oni dali i ja bih rekla da je to što je bilo potrebno dokumentacije. Bila email adresa, rok prijave i trebalo na tu email adresu poslati sva dokumenta do navedenog roka. Kroz nekih mesec i po dana, čini mi se da su prijave bile negde do kraja februara ili početka marta, a da smo mi negde već do kraja aprila saznali da smo primljeni isto putem maila. I zapravo u isto vreme,
možda 2-3 dana nakon što smo dobili potvrdu od Circle U-a, stigao je mail iz našeg rektorata da nam čestitaju na dobijenoj prilici i da nas pozivaju na jedan sastanak gde će nas informisati o svemu onome što je važno kad je u pitanju mobilnost. Ok, to je važno da znamo da sam proces prijave nije ništa komplikovan, da je sve vrlo jednostavno. Sam univerzitet pruža podršku kasnije prilikom daljeg toka, Apsolutno. Letnje škole. Apsolutno. Mislim, i mene je negde u startu, da kažem, malo bunilo kao koliko li će se tu trebati dokumentacije, da li će to stići sve da prikupim. Ne, za tu inicijalnu prijavu stvarno je to sve bilo nešto, da kažem, što ili posjedujemo već, ili eto taj dokument koji garantuje da si student, sad u mom slučaju doktorski studij, ali verujem da je isto za osnovne i za master studije, koji se dobija u studentskoj službi na fakultetu, tako da nije kompleksno, a kasnije na tom sastanku koji je održan, tu su nam zaista dali detaljne informacije o mobilnosti. I što se tiče visine finansijskih sredstava koje se dobija, i što se tiče samog procesa prijave i korišćenja platforme Mobion. Baš je onako bilo do tančina objašnjeno, mislim da je bilo onako posle toga nemoguće pogrešiti. I rekli su nam da u tom momentu poziv za vašu mobilnost nije otvoren, mi ćemo vas informisati kada bude bio otvoren, i tako je bilo. Dobili smo mail kada se poziv otvorio i onda smo na Mobion platformi već dalje radili onako kako se radi za generalno sve mobilnosti, ja mislim na našem univerzitetu, nevezano da li su Circle U ili ne. Sada, pomenula si finansiranje i da su vam nešto bliže o tome rekli u rektoratu. Mislim da će to mnogi zanimati. Kakav je sam proces finansiranja ovog programa? Šta je sa stipendijama? Da li ste dobili stipendiju? Šta je sa samim odlaskom, smeštajem? Da li je nešto toga bilo regulisano ili ste to morali sami da pronađete? Kako izgledao sam taj put? Ja ću probati sad što detaljnije toga da se prisjetim, možda napravim neku grešku, ali mislim da znam tačno kako je bilo. Suština stvari je da se na osnovu države u kojoj se održava mobilnost proračunava određena količina novca koja je dnevno potrebna za trošak. A onda se to pomnoži sa brojem dana koliko ćeš biti na mobilnosti. Tako da, obzirom da je ovo bilo u pitanju Belgija, ja stvarno nisam tačno sigurna koja je visina bila u pitanju, ali mislim da je negde za te zemlje zapadne Evrope generalno slična cifra. Novac za samo putovanje, za troškove puta, mislim da se ne dobija, ali je i ova suma onako prilično pomogla i više nego dovoljno bila za neke stvari. Što se tiče organizacije smeštaja, tu smo baš imali dosta sreće, zato što su nam organizatori letnje škole, kada smo dobili to pozivno pismo, odnosno potvrdu da smo primljeni, oni su nam ponudili da oni organizuju smeštaj u nekom hostelu, da budemo po 2 ili 3 u sobama i da to bude po nekoj, za Belgiju, da kažem, simboličnoj ceni. Kada sam pričala sa Vladimirom, on je bio na istoj letnjoj školi, ali godinu dana ranije u Parizu, oni recimo to nisu imali, nego su morali samostalno da organizuju smeštaj, a ovo je negde bilo, da kažem, lakše, jer nismo morali mi oko toga time da se opterećujemo, a sa druge strane, kažem, finansijski je bilo super isplativo. Tako da to je taj deo što se tiče smeštaja. Sad, ono što je možda važno da se naglasi jeste da se sredstva, finansijska sredstva koja se dobijaju od našeg univerziteta, dobijaju nakon što krenete na mobilnost, to jest nakon što mobilnost počne. Tako da je moguće da ćete u startu morati neke stvari, kao što su, ne znam, avionske karte, vozne karte i smeštaj da platite, a novac će stići, tako reći, retrogradno, s tim što ne u nekom odloženom vremenskom periodu, već bi trebalo u tih prvih par dana mobilnosti da bude na računu. Ok, dakle, ceo proces je negde ispraćen, zavisi od toga u kojoj državi će biti mobilnost, jeli, kako će sam proces oko smeštaja izgledati i sam program, ali dobro, mislim, ok,
imamo bar onako i sliku o tome šta sve može da se desi i kako naši studenti šta mogu da očekuju kad se prijave i kako će izgledati ceo proces. I sad ono što mene zanima je kako izgledao sam program. Kako izgledao jedan radni dan, šta ste radili, koliko je to sati otprilike trajalo, da li ste imali aktivnosti tokom celog dana ili ste imali neko slobodno vreme. Probaj da nam oslikaš samo to, jedan radni dan tokom letnje škole. Pa hoćem, znači letnja škola je trajala 5,5 dana. 5 radnih dana, ja mislim subotu do negde 12-1. Mislim da je program trajao od 9 ujutru, pa onda popodne do 5, pola 6, 6, pola 7, u zavisnosti kako koji dan. Naravno, negde na pola je bila pauza za ručak, tako da nismo baš sve vreme bili, bilo je po nekoliko pauza za kafu, znači nije to sad stvarno 8 sati kontinuiranog rada, ima vremena za opuštanje, ali da, to je zauzimalo veći deo dana. Sada, u tih, ajde da kažemo, 8 sati od 9 do 5 okvirno, ulazila su predavanja, ali i neke radionice, neke debate za koje smo se delili u manje grupe. Sve se održavalo na samom univerzitetu u jednoj većoj slušaonici, a onda po potrebi, tako kad smo se delili u manje grupe, razdvajali smo se po drugim slušaonicama. Što se tiče slobodnih aktivnosti, neke stvari su bile organizovane i od strane, da kažem, organizatora letnje škole. U smislu, jedno veče smo imali organizovano piće, jedno veče je bio film u bioskopu i tako. Bilo je nekih stvari koje su, da kažem, već bile pripremljene. Da, jedan dan smo išli u posetu Afričkom muzeju, takođe to su isto oni organizovali. Ali da, u suštini bilo je slobodnog vremena, ali ipak bih rekla da je najveći deo dana bio ispunjen aktivnostima. Ali je bilo dinamično i raznovrsno. Jeste, svakako. Što je isto jako važno, mislim, da se pomene. Šta je sa generalno veštinama koje si ti mogla da razviješ tamo tokom letnje škole? Šta si očekivala? I da li se to ispunilo i šta je sa konekcijama i sa ljudima koje si upoznala, da li dalje imaš kontakte sa njima? Pa, iskreno moram da kažem da možda ona očekivanja sa kojima sam ja pošla, šta ću od letnje škole dobiti, možda nisu ona sa kojima sam se vratila, ali zapravo mislim da su ta sa kojima sam se vratila još bolja, ako me razumeš. Tako da, ja sam pošla na tu letnju školu, kažem, negde sa idejom da malo proširim svoje vidike, jer sam smatrala da sam dosta usko u svojoj oblasti, da tu sad nema neke, pa baš to, da nema širine, pa kao da malo dam neke nove načine, neke nove perspektive sebi, i da možda upoznam ljude koji se bave sličnim stvarima kao ja, da upoznam ljude koji se možda bave veštačkom inteligencijom koja mene zanima, pa da koji se bave baš veštačkom inteligencijom u medicini, pa da bismo nekako u tom smislu mogli da se povežemo, eventualno nekad u budućnosti radimo nešto, neki naučno-istraživački rad zajedno. To ne mogu da kažem da se desilo. Sa druge strane, desilo se nešto mnogo bolje, a to je da mislim da kad me pitaš baš za veštinu, mislim da je veština jedan od najvećih pluseva te letnje škole, što mi se čini da sam još više razvila kritičko mišljenje posle toga, način izlaganja svog mišljenja, svojih stavova, učestvovanja u debati, taj način kako bi trebalo nešto da se obrazloži. Zbog čega to kažem? Zato što u toj letnjoj školi, iako se ticala globalnog zdravlja, bilo je ljudi iz sfere medicine, ali isto tako bilo je ekonomista, bilo je ljudi sa filozofskog fakulteta, bilo je ljudi koji su psiholozi po struci, koji su pedagozi, znači baš je bilo onako raznovrsno, farmaceuta, bila je jedna devojka koja je na doktorskim studijama na saobraćajnom fakultetu kod nas, tako da je to baš onako jedna heterogena grupa ljudi i jako interesantno
kada vidiš kako ljudi koji se bave različitim stvarima, odnosno koji dolaze iz različitih sfera i različitih pozadina, kako pričaju o istoj temi, pa svi potpuno različito, imaju potpuno različite poglede na stvar. Tako da u tom smislu meni je neki šok bio u toj maloj grupici kad smo radili, bila je neka radionica i sada nas dvoje smo bili lekari i jedan učesnik je ekonomista. Mislim, to je sudar svetova. Mi zastupamo samo kako je najbolje za pacijenta, ekonomista gleda kako je najbolje za cijelu populaciju. I mislim, interesantan je taj sukob mišljenja, iz toga mnogo može da se nauči. Tako da mislim da je to najveći benefit letnje škole za mene. To, što kažem, znači, poboljšavanje sposobnosti kritičkog mišljenja i isto tako razumevanje stvari na jedan širi, na jedan kompleksniji način. A što se tiče toga da li sam ostala u kontaktu sa ljudima, nekim jesam. Sa par ljudi sam zajedno aplicirala za seed funding, Circle U, na temu koja se naravno ticala globalnog zdravlja. Međutim, nažalost, ovaj put nismo uspeli da dobijamo, bilo je baš mnogo prijava i oni koji su dobili ove godine funding stvarno su sjajne teme, sjajne ideje, tako da možda neki drugi put. Ali da, baš sam pre neki dan sam se čula sa Cimerkom tadašnjom, koja je studentkinja doktorskih studija na Univerzitetu u Berlinu, na Humboldtovom univerzitetu. Sad treba da brani tezu i tako, to su stvarno jako lepa iskustva i lepa poznanstva. Dakle, stekla si prijatelje tokom same letnje škole, pored veština novih koje si stekla, što je najveći benefit. Tako je. I ja mislim, ovo je možda važno za nekoga ko razmišlja kao što sam ja razmišljala pre letnje škole. Ja sam negde bila onako malo skeptična što idem sama, u smislu, išli su neki ljudi iz Srbije, ali upoznala sam ih prvi put na tom zajedničkom sastanku u rektoratu, pa kao idem sama i sad raspored po sobama u hostelu je neki koji su, mislim, oni napravili, prosto ljudi se međusobno ne poznaju i oni su napravili neki raspored i sad ta neka neizvesnost kao ne znam s kim ću biti u sobi, kako ćemo se slagati i tako dalje, bez obzira što je to kratak period, ali kao možda je neprijatno, verujem da ima ljudi kojima bi isto bilo neprijatno kao što je meni. Međutim, mislim da je to zapravo i dobro, zato što da sam bila smeštena sa nekim koga znam, verovatno ne bih se tako otvorila za komunikaciju da upoznam, eto, tu devojku koja mi je bila cimerka ili neke druge ljude, jer imamo tu tendenciju da tražimo sigurnu luku i ako jednu osobu poznajemo, s njom smo bliski, mi ćemo s njom sedeti i na pauzi i tokom predavanja i prosto nećemo širiti krug ljudi. Ovako nekako stavim si u situaciju da moraš se upoznati i to je u stvari jako lepo. I ono što mislim da isto treba naglasiti, da bez obzira što univerziteti Circle U alijanse su evropski univerziteti, kada su u pitanju programi za studente master studija ili doktorskih studija, tu ima ljudi iz cijelog sveta, zato što su oni možda osnovne studije završili u svojim zemljama, u Južnoj Americi, Africi, Aziji, nije ni važno, ali su onda došli na dalje studije u Evropi. Tako da to zapravo nisu stanovnici samo tih zemalja, nego mnogo šira priča od toga i zapravo to daje onako neku baš posebnu čar. Da, bude jako raznovrsno i bude različitih ljudi iz različitih krajeva sveta, što je uvek zanimljivo. A pored toga, pomenula si da vas letnja škola bukvalno izbaci iz zone komfora i to dodatno doprinese, ja mislim, i samom kvalitetu kasnije i veština, verovatno, koje steknete, jer nikad ne biste krenuli da se bavite nekim u tim stvarima ili, sami si pomenula, razgovarali sa ekonomistom, na primjer, na temu zdravlja, da nije bilo ove škole. Da. Sad, da li ste imali neke aktivnosti pre samog odlaska na program? Neke možda online predavanja, neke radionice pre toga ili se sve održavalo na mestu u Luvanu? Nismo imali pre, ali smo imali posle. Znači, letnja škola je bila prve nedelje jula
A onda smo imali dva online predavanja radionice čini mi se, oktobru i novembru, svakako da je bila jesen i da je već krenula školska godina. I to je bio takođe obavezni deo programa. Tako da... To je bio nastavak ili finalna prezentacija? Ne, to je bio nastavak. To je bio nastavak, bilo je više u formi predavanja u kojima naravno moglo da se učestvuje u smislu da se javi za reč, da se nešto prokomentariše i tako, ali nije bilo ništa u smislu da smo mi trebali da pripremimo materijal ili kao neki svoj završni rad, u tom smislu ne. To je prosto taj online segment škole koji je bio predviđen za kasnije održavanje. Ok, mada verujem da će to sad zavisiti od letnje škole i od situacije, da prosto nekad će finalne prezentacije biti na kraju u mestu boravka, nekad će se to možda desiti i online. Važno je da pomenemo i to. Sad, već si nam do sad već si podelila mnoga iskustva i mnoge utiske koje si stekla tokom same letnje škole. Šta je na tebe ostavilo onako najjači utisak? Neka situacija, nešto što pamtiš baš onako? Pa iskustvo koje sam možda najbolje zapamtila jeste kada smo jedan dan letnje škole je nastava trajala kraće, odnosno aktivnosti su trajale kraće jer smo išli u posetu Afričkom muzeju, ali ta poseta se završila u nekom rano popodne, ajmo tako reći, a kako je bilo leto, u Briselu je dan do 11 uveče, što je stvarno božanstveno, i onda smo mi odatle otišli, jedna velika grupa ljudi, otišli smo do Brisela, koji zapravo se nalazi vozom na nekih sati i po vremena od Luvana. I to je bilo tako lepo zato što smo se spontano organizovali. U principu to su sve ljudi koji su se upoznali u poslednjih 3 do 4 dana, eventualno da se neko zna od ranije, bilo je, da kažem, par takvih slučajeva koji su došli sa istog univerziteta, znači 2 studenta sa istog univerziteta, pa su se oni poznavali, ali generalno najveći broj ljudi se upoznao pre 2-3 dana, ali onda kako provodite toliko vremena zajedno, svaki dan po ceo dan, nekako baš se lepo združite i eto, onda smo otišli na taj izlet u Brisel, ja sam se osjećala kao da sam otišla na ekskurziju sa ljudima sa kojima sam u odeljenju bila u srednjoj školi. Mislim, nekako takav utisak ostavlja, što je stvarno baš lepo. Tako da to mi je bio posebno lep utisak, a druga stvar onako baš lepa koju nosim sa te letnje škole je to što sam shvatila da imamo baš mnogo prilika i nekako ne bih da generalizujem, ali mogu da pričam u svoje ime, da sam ja dosta mislila i pre svega tokom osnovnih studija, da su nama iz Srbije nekako vrata zatvorena, da nije tako jednostavno kao za studente koji studiraju u Evropskoj uniji, da je to sve mnogo komplikovanije, gde ćemo sad, kako će, naš univerzitet, da li će priznati SPB poene, da li neće, kako organizovati sve to, ali zapravo nije tako, imamo mnogo prilika, baš mnogo prilika i što se tiče mobilnosti i što se tiče drugih stvari i mislim da stvarno treba to koristiti. Da, otvorena su vrata na sve strane, samo treba znati gde treba pogledati. Tako je, to sve. Kako je na tebe uticala sama letnja škola u pogledu tvoje sadašnje karijere i tvojih sadašnjih interesovanja? Dakle, da li je nekako pomogla sad u tvom pisanju doktorata ili naučnim radovima na kojima radiš? Šta tu primenjuješ od onoga što si naučila tokom letnje škole? Da, pa trenutno ne mogu da primenim usko na naučno-istraživačku temu kojom se bavim. Ja sam na specijalizaciji iz nuklearne medicine, to je jedna dijagnostička oblast medicine, nešto slično radiologiji za one koji ne znaju. I ja se prosto time bavim, odnosno moja doktorska disertacija će se na tome zasnivati, tako da u tom uskom smislu ne mnogo. U smislu ne mogu uključiti globalno zdravlje baš kao deo svoje teme. Ali mi je mnogo pomoglo i mnogo sam, u stvari zapravo uključila sam stvari koje sam naučila na letnjoj školi
u svoj naučno-istraživački rad. Ali tu ne govorim, kažem, o usko o temi, nego više o metodologiji, o načinu razmišljanja, o načinu postavljanja stvari. I nekako trudim se da to primenjujem i na druge sfere, znači van svog naučno-istraživačkog rada, da nekako posmatram uvek iz više uglova i da to što, eto, iz mog ugla lekara neke stvari izgledaju tako kako jesu, ili iz mog ugla studenta doktorskih studija neke stvari izgledaju crno i belo, možda bi neko ko ima drugačiju poziciju drugačije i doživeo. Tako da u tom smislu mi je dosta značilo i mislim da će mi i u buduće značiti, da ću nastaviti da primenjujem taj princip razmišljanja. Da, jer to onda ispada prosto promena perspektive u potpunosti, to nije vezano samo za naučno istraživanje, nego bukvalno za sve. Reci nam sada, ne znam da li smo pomenuli, ali ti si Circle U ambasador. Da li te upravo ova prilika i program na kog si bila deo i sama letnja škola, da li te to inspirisalo se prijaviš i postaneš Circle U ambasador? Da, pa baš to. Da, jeste, to me inspirisalo. Kao što su sad svi već imali prilike da čuju, nosim mnogo lepa iskustva odatle i nekako poželjela sam da budem i na nekom drugom nivou deo te priče. Pa sad vidjet ćemo gde će me to odvesti. Važno je da si ostala u kontaktu, da si dalje vezana za Circle U i za samu mrežu i dalje si deo cijele priče, pa ko zna šta se još iz toga izrodi. Sada ovo će gledati, nadam se, studenti osnovnih, master i doktorskih studija koji planiraju da se prijave na neki od Circle U programa. Šta bi njima poručila? Šta su neke brige koje si ti imala na početku samog procesa? Šta bi voljela da si ti čula pre samog odlaska, što bi ti pomoglo možda i tokom samog procesa i tokom prijave? Pa ono što je mene najviše mučilo tokom procesa prijave jeste to što se, ja da kažem, u nekom užem smislu ne bavim globalnim zdravljem. Znači, to nije tema, da ja nisam na tom modulu doktorskih studija, nije to neka uža sfera, da kažem, mog interesovanja. I ja sam bila ubeđena, pa sigurno 90% da ja neću biti primljena. Jer zašto bi mene neko primio kada se ja time suštinski ne bavim, nemam ni jedan naučno-istraživački rad na temu globalnog zdravlja, nisam na specijalizaciji, to što sam tada kažem, socijalne medicine ili tako nešto što bi kao imalo smisla. Tako da sam ja bila potpuno ubeđena da ja neću biti primljena i potpuno sam se šokirala kad sam dobila mail o potvrdi. Tako da ono što bih htjela da poručim je sad, ok, mi ovde pričamo o toj školi koja se tiče globalnog zdravlja, ali verujem da se odnosi i na druge. Prijavite se. Iako to nije uža sfera vašeg interesovanja, prijavite se, zato što Circle U upravo to i želi. Oni žele da spoje ljude iz različitih sfera, različitih disciplina i da zajedno napravimo nešto bolje i lepše. Tako da, samo bih to voljela da motivišem ljude da svakako probaju, bez obzira što možda nemaju prethodnog iskustva u uskoj temi koja se tiče letnje škole. Dakle, jako važna stvar, otvoren je za sve i ne morate biti deo te naučne oblasti da biste mogli da učestvujete. I to i piše, mislim, kada se otvore pozivi za prijave, uvek piše studenti doktorskih studija ili studenti master studija ili studenti osnovnih studija, kako god. I to se nekako odnosi na sve. Niko nije nikad napisao da je to drugačije. Kažem, to je prosto bio moj doživljaj. Kao zašto bi neko mene izabrao kada to nije moje užas sfere. Međutim, eto, ako su mene izabrali, izabraće i drugi sasvim sigurno i mislim da za svakog ima mesta u toj priči. To je jako važno i hvala ti na ovome, zato što mislim da stvarno mnogo ljudi ima problem s tim, da se boje da nemaju predznanje o oblasti i da ih to sprečava i sputava i da se prijave i onda izgube mnogo, a od tebe smo čuli šta sve mogu da izgube ako se ne prijave na Circle U mobilnost. Mnogo ti hvala na ovom razgovoru. Za kraj, reci nam samo, postoji li još nešto što bi voljela da podeliš sa nama, da je vezano za Circle U, za program, za tvoje angažovanje u mreži,
Da li planiraš možda ponovo da se prijaviš na neki seed funding? Šta su tvoji planovi za budućnost? Da. U okviru Circle U? Pa htjela sam možda samo da se nadovežem na ovu priču o predznanju, da osim što nije neophodno predznanje, isto tako ni tokom same škole ništa se od vas ne zahteva da vi unapred znate, ništa se ne podrazumeva. Teme su vrlo opširne, ali se, ukoliko je to potrebno, objašnjavaju od osnovnih pojmova ka širim i stvarno mislim da nije problem ispratiti bez obzira iz koje sfere dolazite. Kažem, iste predavanja smo slušali i ja kao lekar, i neko kao filozof, i neko kao farmaceut, i neko kao molekularni biolog, neko kao psiholog i opet svi smo učestvovali u tome, izražavali svoje mišljenje, stavove i tako dalje. Tako da, osim što to predznanje nije potrebno, takođe niko vas tamo neće ni propitivati, ni siliti da kažem, negde se dokažete, pokažete, apsolutno to nije cilj, nije koncept nikakvog procenjivanja, već prosto zajedničkog doprinosa svemu tome. A što se tiče mog učešća u Circle U, pa eto, za sad sam deo grupe Circle U ambasadora Univerziteta u Beogradu, a za buduće vidjet ćemo. Razmišljali smo o prijavi za seed funding sledeće godine, odnosno pri sledećem konkursu, da ovaj naš projekat koji ovog puta nije prošao malo dopunimo, poboljšamo i da pokušamo ponovo, jer zašto ne? Mislim, svakako nema šta da se izgubi, a to je i suština onoga što sam malo prije rekla kad sam želela da motivišem ljude da se prijave. Zaista ništa ne može da se izgubi. Najlošija stvar koja može da se desi je da dobijete mail, niste primljeni, nećete učestvovati. Ali ništa gore od toga. Tako da, eto, nešto za kraj bi bilo to, u stvari, poruka motivacije da ljudi probaju, da se ne plaše i da će sigurno se vratiti sa mnogo novih iskustava i uspomena. I mnogo ti hvala na razgovoru, mnogo ti hvala na svim iskustvima koje si podelila sa nama. Ja ti želim mnogo sreće u prijavi za seed funding ako odlučite da to radite, nadam se da hoćete. I možda ponovo neka letnja škola, vidjet ćemo. Možda vidjet ćemo. To je to. Hvala što ste slušali prvu epizodu Circle U podcasta o mobilnosti. Nastavite da nas pratite jer nas u narednim nedeljama očekuje još važnih i zanimljivih tema. Ne zaboravite da posjetite naš sajt circleumobilnost.weebly.com gdje vas pored podcasta očekuje još korisnog sadržaja. A ako imate predloge ili pitanja, slobodno nam pišite. Do sljedećeg puta. Ćao!